Evo da kažem, ja sam sa 14 godina počela da radim na televiziji. Mm-hmm. To je bio RTS, NS, današnji RTV na koji sam se televiziju vratila. I tu sam još radila na par lokalnih novosadskih televizija. Međutim, definitivno Veliki brat, nešto što me je prikazalo širem delu publike, odnosno cijeloj Srbiji, tada i regionu, zaista se to pratilo. Ja sam bila iznenađena kada sam izašla iz te kuće, koliko ljudi nas zna i koliko je to popularno. To je zapravo bio prvi format jednog realitija u Srbiji. Tako je. I ono što bih ja danas napravila distancu je da taj format nije isto što i danas format koji nazivamo reality. Znači, kad bi postavila neko drugo ime za ovo što se danas emituje, zato što prosto ne dešavaju se iste stvari, koncept nije isti, učesnici su i karakterno, i vizuelno, i po ponašanju potpuno drugačiji, tako da ne bih ja to nešto stavljala. Bilo je sukoba, bilo je verovatno i ružnih reči, nekih loših odnosa između učesnika tada, ali se čini da nismo slušali i gledali kao ovo sada. Da. To je fascinantno. Mi nismo psovali. Ja se sećam da ono, u par nekih situacija kada onako nešto sam izrevoltirana, onako se grizam se za jezik, o Bože, na televiziji su nešto psovati. Kamere te snimaju, pa, da. Mada bilo je psovke, ali bilo posle sa onim bip, nekih takvičara koji su... Možda kasnije kad smo malo popustili s pažnjom. Ali definitivno nekako smo ipak malo pazili. Gledaju te ljudi, moraš paziti na ponašanje. Tako smo mi to gledali. Ali danas je, mislim, da je potpuno drugačije. Danas imam utisak da kao... se ljudi ponašaju i gore nego što bi se ponašali da su svoje četiri zida, da nema kamere. Kao da sami sebe forsiraju da budu što nepristojniji, nekulturniji, da što više psuju, da bi bili u interesantnoj javnosti. Ali i ljudima. Meni je žao što je to interesantno javno. Nažalost, da. Nekako, mislim da se može biti interesantan i na neki pristojan način. I kada si mnogo pristojniji nego ovako kako je danas situacija. Upravo zbog toga što se i to nekada nazivalo reality i ovo što se danas naziva reality. Da li si se u bilo kom trenutku ikada pokajala što si 2006. ušla u kuću Velikog brata? Jesam. Uh-huh. Jesam. To su situacije kada, eto, i posle 20 godina izlaze neki tekstovi koji su demantovani i pre 20 godina. U stvari, ajde, uskoro će 20 godina. Uskoro, ja sam da. To zaokružila, već. To mi je stvarno onako apsurdno. Tada me to onako iznervira, zato što je to tada već bilo demantovano, tome se tada već pričalo da... A na što misliš? Pa konkretno, Jorgan Planine i ostalo. Mislim, to je toliko puta demantovano i sa moje i sa druge strane i toliko puta je, mislim, ono, ko hoće stvarno da bude realan i ako pogledate neki snimak, ne, mislim, to se ne dešava. Pa što da kaže da se ništa nije desilo, da. Tako? I zato mi je to, pa revoltira me zato što imam utisak da mi se konstantno to spočitava kao nešto loše, a da nema ni za što drugo da se uhvati, što je dobro. I eto, danas, kao, dajde, kažemo, ženu, majku, suprugu, nešto što je bilo, pa da je i bilo, a nije bilo, ako je bilo, tako da, što pričamo više o tome, mislim, prosto mi je to. Eto, tada, u tim momentima se pokojamo zbog svega ostalog, ne. Međutim, ono, onda ja sama sa sobom ispod da boliše malo, posložim misli i shvatim da prosto ne bih menjala svoj put. Moj život je takav kakav jeste danas. Možda da se tako nešto nije dešavalo, danas ne bih bila toliko srećna i zadovoljna.